eto, dragi naši, kojim nam se dobro paši, idemo malo promijeniti trgovinu. E sada, idemo malo u Lidl. Tako. Ali imaš Lidl i na Ravnicama. Znači, sad ne znam koliko bi ti se dalo. Ideš, znači, kroz one dijelove gdje će vam najstica, samo pićiš ravno. Tako da ono... A možemo i u Dubravište. Da. U Dubrav imamo dva Lidla. Ovo je prvi. Imamo... Tako, imamo taj, a imamo gore... Alea Javora. Tako, Alea Javora, eto. Bili smo u reciklažnom odvest otpad, papire i te, ta, da nam stoji doma. I pritom komentirali da, novu ideju od načelnika. Da, navodno. Žutih kanta za kućanstvo. Tako je. Navodno će, koliko sam ja uspio shvatiti sa naše dvije holdinga ili razvrstavanj, čuli smo, počitali smo da su počeli dijeliti žute kante, neki malo sad, već malo u tom dijelu su počeli pretjerivati, jer ko nema dvorišta ili ko ima manje dvorište kao moja supruga, ne znam šta reći, mislim, dobro da je za sve kantu, recimo, ne znam, za papir koja je crne boje idu u crnu kantu. Papir koji je bijele boje mora ići u bijelu kantu i tako dalje i tako dalje. Mislim, sad je malo to previše. Mislim da, ne znam, neću komentirati, valjda ima nadležnih ljudi koji, ali mislim da je to sve malo već suludo. Eto, mi smo se uputili u tetu Lidl. Ovaj put pozdravljamo sve djelatnike Lidla. Pa, ko zna, možda nam te da... Stričika Lidl, ne tjetu Lidl. Dobro, stričika Lidl. Ovaj Lidl, muško prodaje. Dobro. Ko zna, možda nam budu i sponzori jednog dana. I... Tako da... Ja sam posadio bio ovo razvoje. Vidjet ćete... Vidjet ćete što ćemo tamo sve kupit, naravno. Prezentaciju ćemo napraviti. I... To je to. Kava se kupuje u Šparu. Da. Tako da, eto. Malo ćemo vidjeti. Neki su nam čak davali i savjete da bi mogli otići u Lidl i da je tamo kava, ne kava, u Lidl da je tamo čak i jeftinije. Pa ćemo mi to vidjeti koliko je to jeftinije i kako je to jeftinije. Tako da... Imamo s aplikacijama se služimo. Jeste, što bi rekao Alberto, Mirek je puna aplikacija, tako sam i ja. Puna aplikacija i zašto nešto, tako da... Ti imaš od Lidl aplikaciju? Imam. Ali trebam se prijaviti. Aha. Bacio, dobro. Dobro, onda ćemo njegi skat kad ćeš se prijaviti. Eto. Mi smo opet na terenu. Jutarnja zona nam je bila... jutarnja zona nam je bila Andrije Štampar. Da. I eto. To smo obavili, čekamo sutra ili utorak nalaze. Da. To odmah ide na onaj doktorici na mailna. Da, a mi ćemo... građani i to je to. Da, mi ćemo ovaj isto se skinut da mi to vidimo. Ili bi možda čak bilo najbolje da odemo kod doktorice pa da malo o tome prodiskutiramo po hrvatski. Da to kažemo. I tako. Da. Eto.
ne znam šta bi čovjek više rekao, ali je malac je danas relativno ok, bio sad malo je bio svom Kinderbetu, malo je htio k nama, naravno i onako kako on već svoje vi ima svoje pokrete i znati želju, a ideći tjedan, eto ako Bog da, počinjemo sa čitanjem pričica, znam da sam to u nekim videima čak i najavio i stalno to odgađamo, pa sad ćemo, ali eto, ponedjeljak ću početi pričice lagano, to ćemo početi snimat, naravno, znači jednu priču ću čitat ja, drugu će čitat supruga, i tako, onda ćemo malo i u nekim varijantama i podizat stvari, znači dvije priče čitam ja, dvije supruga, tako da ćemo malo radit mix. Pa ćemo mi vidjet koliko će to Ivanu biti zanimljivo. Tako da se mogu i klinci malo pridružiti na naš kanal. Bilo bi nam drago da nas i oni malo poprate i da vide da ima pozitive u našim videima i da nismo samo negativizam, niti želim biti negativizam, tako da od Uskrsa krećemo u punoj snazi, znači više nema negative, to ćemo sad svima objaviti. Nema negative, tu ću biti nadležne institucije prisutne i ja ću probati da ja s njima sklopim nekakav dogovor ili nešto, tako da, eto, meni je žao, ali morat će se i aktivirati Centar za socijalnu skrb i policija po potrebi i psihijatri koje smo već ujutro pričali, tako da ja ne želim živjeti u negativizmu. A to što se neko diže na lijevu nogu ili desnu, eto, meni to neće spriječiti da ga isti taj moment prijavim određenoj instituciji. Neću trpiti ništa, tako da, eto. Moja supruga je valjda ima u glavi što ćemo mi danas propingirati. A vidjet ćemo, ne znam. Trebam uzeti vibera. Trebam uzeti kakvi četiri sate imam. Da bude soli da lih koji je gledao jako dobro. Tega ti još ima. Jako, ali dobro. Jedino bibera trebalo bi uzeti od začina. I nekako miješam jedno začinu bibera. Još dodatno. Dobro. I što bi još voljela? To je što se tiče šta bi još mogu, ne znam. A vidjet ćemo dok dođemo na lice mjesta. Dobro. Koliko šta je, tako da ne znam na pamet. A dobro. Možda dva kruha još uzeti dodatno, pa da dva stavimo u zamrzivača i jedan da koristimo. Koliko je najkrupke iskupila, ovako mi gleda... Jedan i nešto, jedan i 20 litre. Ovako mi gleda jako dobro, ono. E sad, koliko je fin, to je pitanje. Tako da... Da. Je to to? Malo mi spava? Da. Znači, dobro, spavati u policima. Ko ne voli, ja bi spavao. Lijepo na zraku, čistom. Pa dobro, sad otim potom čisto voli. Pa gle, vani je, vozi se, najose je. Aha. A ti meni, pjevaj sokole, pjevaj sokole.
hoću da mi krknemo selfie. Gledajte, aha. Eto, prelazimo cestu. Bez obzira na situaciju, bez obzira na situaciju. A da, trebali bi kupiti ova isto. Koga? Jedne, dvije ove paradajza u konzervi. Onda bolje da kupiš u boci. Možda da se ti slažiš sa tim. Nema. Aj, prestavljamo. U konzervama sa onim što se povuče pa se otvori nego što se treba sa otvoračem otvoriti. Vidio sam nekakav trik kao sa žlicom, sa nam malo jačim žlicom što je prvo nagli napred pa onda ta, ajmo. To je sve ono. Tako ostane konca. Ovo je kamera mi je tako ono centriš. Alo. Tako je. Imo. Sad moram jako polako padne. Danas sam skoro došel da kačem. I da nisam tihnio. Skočni su na vreme stao. Ode mali na glavu. Tako da. To ti je sve tak kak je. Eto, ovo ćemo raditi stalno pred uskrsni shopping. Možda ćemo još između nešto nabaciti što nam bude trebalo. Da. I morat ćemo kupiti nekakav WC papir. Jer nemamo. Tako da to odmah znaš. I to se... Trebalo upustiti. Eventualno u DM-u. Da. Ovo smo za nje put u DM-u igre koliko smo ga dugo imali. A jesmo, da. Neđe od koliko, 16 komada. Da. Kupili, da. Eto ljude ki, vidimo se u dobrovi. Da. Eto ljude ki, sad smo da počeli, mi smo u Dubravi. Započeli smo jednu lijepu temicu, a pričamo za vrijeme Bandića o temi njegovateljstva. Roditelj njegovatelj, odnosno da. Majka njegovateljica. Tako je. I pričamo sad kako bi Gordana sa tim svojim, ne znam, kad završi taj porodini, vidjeli šta bi dalje, kako bi dalje, jer Gordana je tako teška. Teško bolesti, mislim nije teško bolesti. Teško nastradala. Da, teško nastradala. Dobro, djela mi svojim krivljama, ali da. Pa Bože mi. Tako bi osigurali opet nešto da radi, opet da je, da je među ljudima, da opet nije među nekim... 4 sata da bi radila, to je jako teško dobiti. Da. I sad... Je. Da je žensko iskomentirala u tramvaju, da im je drago da je... Je! Je neki, kod nekih, to je ukinuto. Da. Ne za sve, ali kod nekih koji si mogu... Makar se to da, uvijek postoji caka. Znači uvijek, uvijek na tim dijelovima postoji caka, pa da... Je to... Dobro, znam. To mi je... Obično znamo naglašavati. Neću politiku u svoj butik. Da. Ne znam šta bi će... Ali vidjet ćemo šta ćemo. Da, ja ću tu malo sporije. Možda sad kako skupim sve te papire od liječničke dokumentacije, možda budem išla tražiti, ali sumnjam. Nisu baš toliko na ovom medicini rada, nisu baš... Pa gledaj, možda se neke i otvori, gledaj, do ti do šestog će proći toliko zakona i toliko svega da kuđeš, možda će neka ipak, nešto će ipak doći, možda će, kažem ti, možda će nešto biti bolje za mlade roditelje, da, kaj treba. Ja sam čak načinala ono što sam zapravo teka kao obiteljsku mirovinu da bi pokrenula. Ali mislim da to... Pa gle, možda postoji... Ne znam koliko se to isplati sad, da bi mi bila, ako bi bila po onom 1900 kuna što je mama imala,
po tome bi imala 200 i nešto eura penzije, mislim, to obiteljske milionije, tako da mislim da koliko mi se isplaha. A gle, ajde realno. Ajmo, realno, bolje i to nego ništa. Kad gledaš realno, aj, i to je nešto nego ništa. Pa dobro, i na početku. Kad gledaš 100 eura u današnjem životu, to nije ništa. Evo, mi ćemo sad potrošiti 70 eura. Da. 60, maks. Znači, to je ništa. Na cijelu tu skupoću i to sve, to je, to su neka, ono, recimo ja sam u nekadašnji doba ovakva kolica vozio za maks 150 kuna. To bi samo praktički tih, ako bi nešto uspjela i skamčiti, to što imam, ali dobro, to bi mi eventualno bilo samo da mi pokriđe parac. Da. I ništa drugo. A di ti je, a di je tebi, čekaj, a di je tebi džeparac, di je tebi šta, di je tebi hrana, di ti je obleka, di ti je potrepština za kuću. Pa da, kažem samo jedan dio, je... sitni dio džeparca, ako da računamo da moramo kupiti par osnovu hranu. Da. Par pol kilo mesa recimo i 2 kg tijesta. Da. Užiš, to je u nekim dijelovima je to ono, nula bodova sve. Znaš, to je ono, idem... Zato sam mi rekla koliko se isplati, ko će taj 200, 200 eura, sam da ono. Da. Ne znam, ako bi bilo po tome, ako se ne, nešto nije promijenilo. Obiteljske mirovine malo povećane. Ako je, sad. Ali ja mislim da se to gleda prema godinama staža. A mama je imala 30, mislim, dok je navršila godine, kao da sam izračunala i 35, mislim, godina staža, ali ništa veća od 1900 kuna mirovine. Znam ja to. Tako da... To je meni jako ono. Pa moja mama imala prije par, par godina, skoro pa nikakvu mirovinu. Ja sam drugi niz godina imao mirovinu po čači barem 900 kuna. Recimo ja sam 900 kuna. I onda dobro, to kad išla povećanje, ajde, ali šta? I u danas... Upravo ne povećanje, nego usklađivanje. Da. Služba ali, da kaže. Da, ali kaj sad možeš? Ništa, ne znam za opće i mogu, to bi trebalo gledaj, sada budemo skupiti pravnika dobro pitati i šta napraviti. Najbitnije ti je da ti skupiš gomilu papira, sve koje bi ti mogli pomoći. A to je ortoped, evo stikeri. Da, idem radi njega, da se ne penju tamo. To ti je ortoped, to ti je psihijatra, to ti je neurolog više manje. Na epilepsiju se ne mogu vući. Ali može i on sudjelovati tom. Dobro, tako da. Onda... Mislim da je najbitniji fizijatar i ortoped. Da. I kirurg koji me operira. To bi ponovno trebala otići na nedlo. Ovo me... Doktor usjeća. Se naruči da on pregleda još jedan put i da to kaže nekako mišljenje i napiše nešto. Ali kad više nisam njegova, jer sad pacijent nisam njegova više. Tako da on... Ljude ti, evo nas pred Lidlom, sad ćete vidjeti drugi kadar i nastavljamo snimanje dalje. Evo ga. Ajmo. O Bože. Evo je i golub. Autobus poploši golubovi. Baš. Ne, da, autobus. Ajmo autobus, idemo mi da kupimo naftu. Ajde, tamo ravno, Boga ravno. Aha, znam, sad vidi nas. Ovdje ti ulaz. O, Bog te. I uzmi ovaj odmah ovu košaru. Malo, malo. Ma da.
Super. A, pita dana. Ivane. Znači, Ivane, tu smo, svi smo tu, tu smo. Ne, uplašila ga je ova. Dobro, ajmo, onda makni se s vrata. La, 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 la. Sve prvo kupujemo. Pam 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 pam. Dobro, to ćemo uzeti na velikoj dostavi. Ne mislim to tu ući. To će ići na Konzum klik. Mi vozimo samo one sitnice. A velike je iznad 2 kile, to kombi klik vozi. Pa ne znam ja. Da, tam iza toška. Hvala. Pam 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 pam. Vegetu imamo. Aha, mešavim izači. Joj. Jaja smo jučer kupili. Dobro. A ovaj izdjel što mi je. Kaj? Kaj? Ovo. Ovo je koliko, 99 centi. Dobro. Dobro, ljubavi, dobro. Ovo imam za 50.
Polako. Moju sam na kristalku. A to onda tamo na ovome. Na pao. Da. Lidl više glas, tako. Ajmo Lidl. Vozi Lidl. Imate mjesta? Hoćete proći? Hoćete moći proći? Budem brisko. Hvala vam. Osiguranje valjda imate. Tu sam, Ivane. Koja je kukurica, koja je kristalka? No dobro, salata je salata. Ne, nije, razlika je u cijeni. Koliko? Ovo je 99 centi, ovo je 79 centi. Koliko? 79 i 99 centi. Aj, neće se kocka za 39 centi, za 30 centi, bok. To da je razlika 2 eura, onda bi ti rekao makni. I kaj ćemo još kupiti? Čekaj, samo malo. Dobro, čekam. Jeftina, tako, onda ću tri glavice uvijek, pa ćemo imati malo više puta za je. Salatu. Hej, Ivane. Bok, ja sam tu, vidiš me? Hej, bok. Poki me, Ivane, meni je užasno hladno. Nećeš me pokriti. Jel imamo još što? Ček sad da ja to poslužim. O, tebi to ispada van. Ispada van, nek nisam do kraja stavio. Dobro. Kaj ćeš? Kaj još imamo u planu? Kaj još imamo u planu? Kaj bi još? Kuterica, ovo od 99 centi sam uzela. Dobro. Da
Kaj još imaš u planu? Da imam tu još šta. Mislim da nemam na povrću. Šta, ali možemo. Dobra, kaj si mi još da je hranu iz tebe? Neću moramo, ne znam šta bi više. Od mesa... Ćemo jednu... Dobro je, dobro je, gospođe. Nećemo se nervirati. Evo. Jedna ta velika. Ajde, makni se, gospođo, vidiš da je nervozna. Čekaj da vidimo, jel ima kaj od mesa. Pa to i gledam, to sad ima. Kaj? Za veliki petaj bi trebali. Ali ima ono kaj smo mi jedan put jeli, kaj ono osleć, šta smo jeli, ono... Pa nije, ne znam, one... Budem, to možemo... Onda i nakon to... Ali gdje ne možemo... Panirano koštić, ono gotovo na sredstvu. Ovdje tamo, zadnji red, skroz na kraju. Ok. Onda odi tu pa gore. Evo, ok. Pomparam, pom, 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 pom. Da pukne. A znam joj da. Da ja ću ti pomoć. A da li je ta vrećica da se pukne? Nije. Polako. Nije vam baš? Može, naravno. Ajmo dalje. Čuj, morali bi se maknuti da teta može... No, dobro. Kad će vam teta staviti kaznu, a to nije dobro. Evo, gospodin, možete se vi vratiti. Pince.
ali pintu ćemo imati u tvojoj mami, o tako? A valjda, da. A to ne budemo kukura imati. Jedna ću ja uvijek ovako, da svaki putem imamo knjiženca, može pravi. Ma da. Mislim da će mama kupovat, pretpostavljam. Rekla da će biti šunka u kruhu. To je rekla kolači da će biti. I ne znam kaj je još rekla, jale juha. Pazi. Tu ti je, ja mislim. Ja osjećam da si vetim. Pa odmah. Kaj? Ja koliko tu ima kumara? To je 400 grana. Tu je skoro blizu pola kile. Pa znam, da, samo... Ja vidim. I kaj? Ja limuna, ma ne treba, ja ti ne volim to s limunom. Jednako ćeš ti, ja nisam ljubitelj limuna s tim. To je to? To što se tiče vega, da. Što se tiče mesa, sad se moramo vratiti tamo na onu stranu na meso. Ajmo pogledat ako ne bude. Idemo pogledat mjesto tamo ako ne budemo skočili u Kaufland. Znaš. U Kauflandu je nekak bolje mjesto. Barem meni. Šta si mislila, kupit meso u vakumu? Da. Aha, a dobro, ajde. Dobro. Ima što od toga? Gleda ćemo zapati. Dobro, ok. To je najbolje, mislim, svježe i godine. Ma da, možda da. To je to za sad. Da, to je to to. Dobro. Čuj, tebi je ispada nešto. Na pinta. A ne znam kaj ćeš uzeti. Većih pakiranja tam čokoladice. Uzmi ovaj Kit Kat. Kitka, okay. Ma da. Ma samo toliko da danas nije nešto. Ajmo sad na blagajnu. Ljudi, vidimo se. Thank you.
Tutti li hanno di là. Ora ja sam 10 centi. Ok, mogu platiti karticu. Hvala. Evo, pa ćemo pokazirati. Evo, jedne treći možda. Uzmi ovaj, pa ćemo... 2.23. Evo ga, dragi naši. Shopping obavljen. Da. Sad ćemo vidjeti šta će nam drago vrijeme reći. Pa da vidimo dalje. Čekaj. Ajde, onda ćemo ovako, da mi to malo ubrzamo ritam. Idemo provati dobro, jer ne znam šta je s ovim vremenom da nas ne bude uhvatio. Tamo je otratište, pa će se izbaciti ljudima, pa će nam ovo opet izuriti. Pa ništa, da. Eto, ljudi, vidjeli ste cijeli shopping. To budemo doma sve ponovili, kaj je. Kaj smo kupili danas. I tako. Čekaj, se ne uzeti. Koga? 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 Sve se uzela, ja sam potrpala sve. I tako, eto. Viš kako smo mi brzi. Sve je riješi. Pa čak, pa ti budem iskren, ovak relativno, pa malo je jeftini. Daleko. Ja, samo što nema mjesnicu. A dobro, gledaj. A ne moraš ni ti stalno mesurinu jest, znam da stiju. Pa ne, nego samo kažem. A dobro. Meso se uvijek kupuje. Mislim, imam mesnicu ovako, zamrznutog mesa, ali... Gledaj, ovako u mesnik, si... znam. Meso se uvijek kupuje svježe. Znaš. Znam. Drvno još jednu gicu. I ima svježe meso. Drneš jednu gicu i to ti je to. Da. A treba imati gicu, pa. Pa šta, odeš na poljoprivredno negdje i dogovoriš se sa likom. Čujte, meni treba jedna gica sa četiri noge i krpnite ju. Eto, ljudi, ki danas smo bili u Lidlu. Da. Mogao bi nam i Lidl biti malo sponsor. Da. Ne bi palo mu. Eto. Čim, mogu ti ja reći da ja s ovim mobitom mogu čak biti blizu tebe, a da je na minus 7. Znaš, a lijepo snimamo. Jel šef, jesi ti to vidio? A? Kako se shoppingira? A ne, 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 ćemo. Tako je vrijeme nekako... Nekako je to vrijeme tak, nekako bolesno. A nije postano, ne gano. Pa je, u jednu ruku da. Yeah.
Da. Kak ti to doći, ne? A jesi zapravo je kupila za danas, nisi, jesi? Nisam ništa uzela, da se za jesku upretno. U tom fondu ću vidjeti možda nešto. Nešto, nešto, nešto. A ne ono, znaš šta obično uzmemo do onaj pitu. Deljanicu, sirnicu i krumpirušu. Direktora, će ta vaša reka završiti pod nogama? Eto, ljudeki. Idemo prema tramvaju, jer čudno je vrijeme. Sad ćemo vidjeti šta ćemo dalje. I kućemo dalje. Vidjeli ste shopping? Jeste. Salata je napravljena. Da. Mi imamo doma, koliko sam vidio, i ocet alkoholni 3 litre. A imamo i jabučni. Da. Dječja optika ugodna. Što je? Ovo reći? Ha. Ha, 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 da. Da, da. Eto, šef, ideš svugdje s nama. Da. Bio je u Lidlu, pa u Kauflandu. Da. Ljubavi, šta je to? Vrti ti se neke po ruci. Cera. Pa dobra je, daleko od toga. Znači. Eto. Pa ti spitao da to što? Da. Pa dobri smo. Pa. Sad se dobro organizirano, malo potrošeno. Je. Hoće li nas ovaj... Hoće li nas ovaj gaziti? Ja idem na ovo niže, jer... da mali se puno ne dronca. E sad, tu imamo dva tramvaja, pa ćemo ići brže. Da, eto ljudeki moji. Pa dobro, ne toliko šta. Ima 11 i 4, pa ćemo snimati. Eto sine, danas je dva puta van. I sad već vidim šta će biti večera, bit će
Show. Biće show. Show. Show, da. A tu će torta za 7 minuta. A idemo na 11, sam malo još jednu. Da. Tu ćemo se parkirati. Jeste vezno, a? Eto, ljude, ki... Zatvaramo ovaj video. Ja vidim. Eto, mi zatvaramo ovaj video. Zatvara, mi se vidimo doma u prezentaciji. Ajde, to je lijepo, zdravo.